I dobar dan, ja sam Gamer. U ovom tutorialu ću pokazati kako najbrže izbrisati neku igricu ili program ili bilo šta. Uđite na moj kompjuter, Control Panel, dođete Unistal Programs, vidite. Evo ja ću samo Live Sub da kliknem ovdje. Unistal, evo. Yes. Sad će se da instalira. Evo, i nema kaže. Onda sad, evo, naprimjer ovaj Counter Strike pa kanal. Evo. Unistal, okej. I to bi moglo bude to.